Ok, danas, u današnje vreme, nažalost, imamo mnogo ugroženih životinja. I danas ćemo malo da se igramo sa tim. Naime, ja ću pokušati da pročitam baš vaše misli. Ali, naravno, da bih pročitao to i da bih to uspio da uradim, potrebno mi je vaša pomoć. Ali tu postoje mala pravila sad. A to je jedno tačno. Ako uspijem da pročitam i da malo uđem u vašu glavu i da vas malo iznenadim, vi morate da podelite ovaj video sa vašim drugarima i da ga lajkujete dole, jer znači meni, a znači i vama, svakako. Ok, dakle, zamislite jedan broj između 10 i 100. Znači, između 10 i 100, jedan dvocifreni broj. Jeste? Cool. E sad, taj dvocifreni broj podelite ovako na pola. Znači, na primjer, ako ste zamislili 33, to je 3 i 3. E sad, saberite to. 3 plus 3 je 6, jel da? Samo zanimarite ove moje brojeve, vi uzmite vaše. Jeste? Bravo. E sad, onaj veliki broj od malo pre, oduzmite ovaj mali broj sad od njega. Znači, 33 u prvom slučaju minus 6 jeste 27, jel da? Sad to uradite sa vašim brojem. Jeste? Cool, bravo. Aj sad ovdje. To je vaš broj. Zapamtite. Znači, ja nisam mogao da znam ovo pre nego što sam se probudio. Nisam mogao da znam koji je vaš broj jer ga ni vi niste znali. Ok, sada će na displeju da se pojavi 100 životinja, ugroženih životinja o kojima treba da brinemo danas. Vaš broj, pored toga je vaša životinja. I imate 5 sekundi za to. E sad, gledajte me tačno u oči. Ove. Slon, stani, grešio. Mislim, jeste slon ugrožena životinja, ali mislim da nije baš toliko. Ali hajde, samo sekund da pitam drugara svoga. Jeli, Vučko? Koja je njihova životinja? Šta kažeš ti? Ćao drugari, ko se vratio? Ok, pre svega vam se zahvalim mnogo na podršci, na komentarima, na pitanjima, pre svega kada će novi video, zašto nema videa svake nedelje, Srki rekao su svake nedelje novi video, pa nema. Šalim se, evo ga ovdje. Nažalost, nije bilo svake nedelje jer smo moji drugari Vučko i ja imali dosta toga da radimo. I nadam se da smo vas bar malo ostavili nasmejani, tako da, tako Vučko? Jeste. Ok, spavaj. Tako da, ako vam se svideo video... Šta? Svideo video... Content for, nema veze. Slobodno ga lajkujte dole, šerujte sa vašim drugarima i prijateljima, porodicom. Subscribeujte se kako bi dobili nove notifikacije i vidimo se uskoro. Možda ne sljedeće nedelje, ali da, vidimo se svakako. Ćao!